10 od 10. Ovo je najlepša i najmekša domaća gibanica. Krećemo sa svežim sirom. Zahvatimo i prebacimo u veću posudu. Prelazimo na sveže jaja koje možete pronaći u Lidlu u okviru asortimana s ljubavlju domaće. Treba će nam 4 komada. Sada viljuškom jednostavno izmešamo i sjedinimo. Vreme je da sipamo kiselu vodu, zatim zalijemo jogurtom, dodamo so, sipamo malo ulja i za kraj dodamo prašak za pecivo. Sada mutimo sve dok ne dobijemo kompaktnu smesu. Prelazimo na domaće kore za pitu. Uzmemo 2 lista i složimo ih na nauljeni pleh, a preostale kore jednostavno umočimo u našu smesu i složimo u pleh. Preklopimo donjim korama sa obe strane, prelijemo i premažemo našim sosom. Prekrijemo korom, zatvorimo i ušuškamo sa svih strana. Za kraj premažemo umućenim žumancetom i pospemo susamom. Ide u rednu na 30 minuta. Gotovo. Čim se malo prohladi, isečemo na željene parčiće i možemo da uživamo u najlepšoj i najsočnijoj gibanici na svetu. Prijatno!